Adesso, haide da Saronimo, polvo di set, avanture e magie. Ovo je neverovatna priča o pravom prijateljstvu i hrabrosti. Dečak, koga su spasli delfini, vraća se kući da pronađe svoju majku. Tog dečaka je odgajilo more. Spektakularna avantura. Ja nemam rep kao ti. Naravno, ti nisi delfin. Znam. U svetu pod vodom. Udavit će se. O, mama. Bilak. To boli. Upoznajte dečaka. Oktopode. Da, to sam ja, ali sad sam mnogo jači. Ali ti znaš da mi ne možemo da preživimo bez... Tvoja majka nije bila delfin. Lagali su te. Ovo je drugačiji podvodni svet. Koji je pronašao nove prijatelje. Obećaj mi, ako pronađemo tvoju mamu, to će biti i moja mama. Hej, vidiš što sam našao? Vreme je da idemo. Tako mi je čuo. Mama... Potrazi za majkom. Dečak delfin. Uskoro u bioskopu. Delius Film.